Tako. Jeste za kaficu? Ne, hvala. Vi? Zahvaljujem, već sam pio. A možda viski, hm? Da, može, bebo. I ja sam ožedno, jer od jutra sam držao neko predavanje nekim gluvonevim ljudima. Budite ljubazni, donesite flašu viskija i dve čaše za gospodu, molim vas. Šefe, molim vas. A da, izvinjavam se, toliko radim da ne znam ništa radim, nigde radim. Nigde me sve ništa držim. Da, da li ste možda za cigaretu? Ne, hvala. Ne pušim. Da, pametno. Da. Čujem, gospodo, da smo mi neki ortaci. U neku ruku. Jel? Ja se nešto ne sjećam. Čekaj, kako mi ono neko ste se prezio? Nešto Marijan? Marijanović. Ti Osav Marijanović. Ilija Pandurović. Jako dobro, jako dobro. Marijanović i Pandurović. Gospodo, molim vas, recite vi meni oko čega smo se mi tu udružili? Oko naših para, gospodine. Uložili smo pare, a vi šupalj nos do očiju. Čekaj. Uzeli ste nam pare, a dali ste nam papir. Kakav papir? Toalet, gospodine. Toalet papir sa pečatom banke, potpisom, garancijom i visokom kamatnom stopom. Ilija. Da se ubrišemo s njim i pustimo vodu. Ilija. Pa puši me, garac, puši mene! Čekaj, Ilija. Sedi tu i čuti. Pusti me. Kakav papir? Gospodine Popara, a? Kakav papir? Evo. Evo, ovo su dve otpusne liste iz bolnice. Odlično. Ali ovo... Da, šta je to? Ovo su vaši ugovori, pogledajte, evo vaš amblem i potpis Popara. Dobro, Popara. Drugi ugovor, pogledajte. Ja? Šta je to? Potpis Popara i pečat. A, Popara, da, je? Da, evo. Aha. Ugovor 15% kamate mesečno, Popara. Popara. Da, dobro. A ovo? Da, šta ovaj je kamata to? Na kamatu. To je pogledajte, jako, dobro, isto, dobro, potpis dobro, Popara dobro. I evo peti ugovor. Da. Potpis Popara, pet ugovora i na svima. Fino. Potpis Popara. Da. 365.000 maraka. Predati vam na štednju, na razmnožavanje u kešu. Aha! Aha! Pare! Pare zarađene u mutnom vrtlogu inflacije, je li tako? Ne. Zarađenom saopštem ekonomskom darmaru, je li tako? E, to ćeš da! Izviniš ti, gospodine Popara, tih 365.000 maraka ja sam zaradio s ovih 10 prstiju. Pošteno! Nagrebao sam! Nagrebao po pesku Libije, Iraka, po šumama Rusije, po gradilištima, od Đevđeli do Triglava, dok se još gradilo. Dobro, vidim ja da si ti dosta toga nagrebao. Molim? Pa si hteo još, jeli? Normalno. 15% kamatna stopa mesečno, to je tebi normalno, jeli? Da ti ja svakoga meseca otresem 50.000 maraka ko šljive sa drveta, da ti odbrojim 2 miliona godišnji, to je tebi normalno, dok ti ležiš ispod neke palme koja njiše grane i cela varoš spi. To ste vi hteli, jeli? To ste vi smislili? Ne, nismo mi. A ste mislili da može? Što si primio pare ako ne može? Zato što nisam mogao da se odbranim od vas. Upropastili ste mi život, gospodo Pandurovići, a i banku. I ko? Dok vi niste doneli vaše pare, ja sam bio srećan čovjek, razumeš? A onda ste i vi doneli, uneli u moju banku. Ali onda su se pojavili neka četvorica, razumeš, sa nekim crnim kapuljačama. I tako su mi prislonili cev na slepošnicu. I ko? Jel te je velika lova, znaš, tu je veliki kriminal. I tako su mi držali cevku, sve dotle, dok nisu ispraznili vreće sa parama. I sad se vi još osuđujete da mene pitate za neke pare. Bebo, iznesite viski i čaše. I pozovite hitnu pomoć.